Marko. Reci čao. A što nije bilo na sahrani? Pa možda zato što ima malu bebu. Ko? Pa Stefan. Budale raskinule su. A ipak jesu. Ti normalan, Nemanja, ne pratiš uopšte tračeve ove A velike ne, brate, znaš ti kako to ide? Kao nije došla na sahranu, znaš šta se dešava, bla bla, da bi tu bilo kao, mislim, nemam pojma. Ali to je pre toga bilo. Aha, Ne pratiš estradu. kaže, sramota za šta nije bio na sahranu. Ja stvarno gotivim kako se zove matoru i ja generalno, brate, izbegavam meni je, na primjer, krivo što Gastozu nisam poslao poruku za novu godinu snima, kao on je meni prošle godine poslao, jer bi bilo, ja to već u glavi vidim kao, evo ga kao, jak se, trpa se, znaš, kao, trpa se kao da bude da su ga videli. Shvatite mi ovo. Znaš, baš mi je to, baš to ne gotivim. A što kad je on tebi poslao prošle godine? Pa znam da je meni poslao, ali ti kažem, on je sad tu kao prva tema i to, i onda će bude kao, iako sam njega pozdravljao i sve to, bla bla bla, truđuješ, znaš, da ispadne, divi ga što kao namerno je poslao Gastozu ovu, kako se zove, da bi kao ga mi videli, meni to odmah prođe kroz glavu, znaš, kao, evo ga vata kada, znaš, divi ga E, ti sećaš kad smo gledali, brate, tu tvoju čestitku, moj pogled. A čekaj, a Milan koji prođe, ti sjediš pored mene i Milan prođe onako, uhodite za kosu i okrene da ti kažem, pozdravio te Gastos. A Terza se okrene i on kao, ma ne, znaš, on kao Milan. A Gastos u zatvoru na Tajlandu. Da be, kretan Milan. Kakva lobanja Odru Milan. za skupljače perja, srce veliko. Evo kažu da nije, evo, jesu li zajedno u Stefanini, pa kao evo Milica kaže nije, mogla majka njena da ide. Večeras te za nominacije pokušao da ga komentarima. Bože. Jel bi vi ušli u elitu? Pa brate, za dobru kintu bi ušli, brate. Mišljen Janen, druže, najgora osoba na svetu. Preko kite do elite. Kako bolje ljubite životinje nego... Ma bre, pusti. 9, 10. Ja, evo je Flowers. Ima jedna riba Flowers ovde. Dok mi se sviđa ova zebancija. Brate, koja toliko forsira Žanu. Pre neko večer kad je bila u live, sam se rekao, molim te, ako planiraš da mi spominješ Žanu, znači blokirat ću te. Ko bi rekao spominju Žanu, majke? Tu jedna devojka i kaže, moja miljenica Žana je sve znala, cijele istine već ispričala, narod pita i RTV. Tvoja miljenica Žana, koja navodno kao zna šta je da je Stefani bila trudna, brate, riba koja se nije družila sa Stefani, ja koji sam bleo sa Stefani 24-0. Dobro, okej. Ovo Žana da je znala bi progovorila na dupe. Ne na dupe, nego na one njene mačkaste oči bi progovorila. I ona i Milena, brate, što je rekla. Milena da je znala. Da, Milena koja je kao znala, Milena koja isto bi ne progovorila, nego ne možeš da veruješ. A ja imam, na primjer, poruke da sam poslao Stefan, da kažem, jesi videla kako se čuva tajna? I ona kaže, jedna mi napiše, ti si moj najbolji drug. Aha, kao što sam pre neko večer sa Anitom kad sam igrao. Kažem, Kako si to sa Nitom, brate, kad pričaš da se pališ samo kad te ja zovem? Zato što nešto je bilo, nemam pojma, pa sam se upadale majčica, ne znam nešto. Ljudi, bacite 4 dinara, 4 ruže, šta vam je to? I kaže mi, Aniti, možda ti to znaš što sam tebi možda pričao. Kad su bili koferi u pitanju Miljanini. Dobro. I sad ne znam da ti, mislim da ne znaš, ja kažem Aniti, pošto pričaju za Aniti kao Nemanja je protiv tebe, bla bla bla, ona. Ja kažem Aniti, Anita, sećaš ti kofera? Kaže ona, sećam se. Ona je uzela nešto. Ne. Ja kažem, SB. se sećaš kako se zove ovo, ajmo još jedna ruža, ljudi. Ja kažem neko, sam mogao da napravim sranje da sam rekao nešto? Ja kao, mogao si. Sam ja nekad spomenuo to? Nisi. Hvala, doviđenja. Svim tim tvojim drugarima koji pišu tu. Da sam ja ovakav i onakav. To znamo ja i majčica.
Mišljenje o Eni. Pa, cool mi je, nije mi cool, ekstra mi je, nije mi, ne znam, ima neke ispade, ali, ne pojma, više mi je cool. Meni je bila, brate, sad mi je ono, najgora osoba u gajbi, iskreno. Jel ulazi Milica sa bebe? Kraljice moga grada. I onako će postala, mišljenje o Daču ni ne gledam, lika ne vidim. Mene jeziva. Moram da vam pokažem. Hello, hajra, čača. Mačka spava. Da, došlo mi je to. Je moguće niko ne ulaziti Anju Šmaja kao će. Pošto kad više zarađuje naprijed? Sada pevam ima glavna facu eliti, da, divni su. Što kad su svi na TikToku? Da. Ko je vama favorit sad u eliti? Pa brate, ja bih volio pobedi Gastuz, ali neće pobediti, tako da, mislim, on mi je ortać, tako da, šta se bre pući, šta ti je žena ponaša? Gledam, brate, kako bi izgledala da imam mačkaste oči. Ugino Karićev pas. Evo ga Ramiz, legenda. Ramiz za kralju. Nisam, Mile, ljubite, brat, nisam. Pozdrav za Ramiza, legendu. Ramiz, najjača glava, Ramiz koji šiša sa žiletom, druže, ošiša ti fade, ti napravi kao da si bio, brate, znaš ono kao, kod adaktar. Jo, da, s onim bre brijačima. Čekaj, evo je Flower, Žana je znala Neco od prva i rekla je u narod pita. To šta je ona rekla, ne znači da je ona to znala. To je to. Čekaj, je li moguće, brate, da Žana ima fanove? Da, evo. Stvarno Rekla Žana drugu ima priču, fanove? sama je čula. Flowers, ne može, brate, ti kapiraš da, znači ono, mislim, dobro, okej. Ne, neću, ne mogu. Pitaj, molim, je li stvarno je Žana favorit? Samo je to pitanje. Da, bre, Žana je, bre, ona, ta Flowers, ona je za Žanu, ne veruješ, bre. Iz pouzdanih izvora, Žana prva čula. Kako, mislim, dobro, okej, ona je čula, ali ti kapiraš da je Žana, Lidija, hvala ti za Jorki. Devojka koja, ja ne znam da li je sa Žanom popričala. Devojka koja je sa mnom šetala, blejala, sedela pored mene, nikad nije sela pored Žane, sedela pored mene sve vreme, mislim ne celu sezonu, ali većine, od kad je izašao Munje, sedela sa mnom dok ja nisam izašao, brate, znao sam sve šta, da kako, znam i brda nekih priča koje nikad ne bi rekao, koja je na meni pričala, i sad kao Žana je znala. Ok, to je bilo kao kad bi ja uzeo i rekao, ja znam da je Žana uradila to i to, a ja sa Ribom popričao kad smo otišli u ovu izolaciju. Eto, tad sam imao konverzaciju sa Žanom. Ramiz te je šišao sa brijačem. Da, brijačem i nekom raspalnom mašinicom. Čekaj. Piše mi da ima 20 poruka. Da li si pratio Zadrugu 6? Pa onako. Ja baš ne. Nešto neće pobediti. Pa ne znam, ne. Sve ono bilo uvređivo. Mislim, ono što si odgovorio. Mile, opusti se, bre, kakvi, bre, pa nisi ti prvi koji me to pita. Verujem da nemaš lepo mišljenje, Anđeli. Pa, ne sviđa mi se ti neki stavovi koji ima prema ovome Gastuzu i kako se ponaša prema njemu i to je to. Ovako, ništa, ono, pedantna, lepo se oblači, čista, ali nije samo bitno ti žena bude čista, brate. Bitno da li je čista u glavi. Meni se baš lepo oblači. Ne, lepo. Lepo toga rekao sam je. A ko Žana, pokaži mi. Ko? Ko Žana? Ko je Žana? Nema ljubavi nje ovde, kako se zove, pokazat će ti. Nemoj da pokazuješ. Što? Nema potrebe. Kaže, meni je Žana odgovorila na poruke kulturne i lepo, nije ona izdala od koga je čula. Joj, Nemanja, molim te, brate, ti si mi još luđi, brate, koji Ljudi, 4 ruže, pazi, Žana koja zna prva, pazi ovo, samo, znači, obrati pažnju, Žana koja zna prva, jer je videla poruke od nekoga, a ja koji sam bio unutra i mala mi rekla da je trudna. Kakva glava, bre. Flowers, više ti ne odgovaram ni nešto.
Neće Nemanja da blokira čoveče, šta ima... Još jedna ruža, ljudi, bacite, ljubim vas, hvala svima koji su mi poslali ružu. Još jedna ruža, 4 sekunde, 3, 2, 1, nema ruže, hvala svim. Evo ga, Pavle kaže, Šta kad bi dobio još jednu ružu? pa onda bi imao puta 2. Kaže, Flowers, marš. Imao bi puta 3. Ma lagano bre ljudi. Odigram još ovo i odo, brate, umorila sam se. Zašto neće pobediti Gale? Pa neće. Zato što je mnogo puta pobedio u onom drugom reality, neće. A ko misliš da će pobedi? Ko? Pa ono, tu mi je ova... Anđela, kraljica. Anđela, tu će guraju i ovo Šaneli, gurat će možda Mijenu. A jeste, znači. O, veruj mi, šti? Skupili smo cilj. Hvala Anđelka, hvala Mina. Ja ne znam kako se... Jesi ti u kotežu? Jesam, rekao. Đedić počeo opasno da spatkari Anđeli za gastu, za baš ga ne podnosi. Da, ne podnosi ga uopšte. Kaže, nemoguće, Munja nije znao, nije delovao previše iznenađeno. Pa, brate, bole ga kurac. Ako moram već tako da se izrazi. Prepašćiš dete. Što? Neće moći zaspati noći. Izrazim to. Hajra, legendo. Kaže, Hajra, nemoj pokazivati detetu. Žanu neće zaspati noćas. Pa ja sam rekla ne pokaži. Ma zajeba se, ma ništa, bre. Ma bre, pokazat ću ti. Pozdrav za Sloveniju, pozdrav za Sloveniju, Koper, Portorož, grmi! Mišljenje o Ani Čučić. Da li veruješ Kačavendi sve? Ne verujem joj. Mišljenje njoj. Pa nemam pojma, nisam bio s njom unutra, nemam pojma, ali mi je odvratno to što se plivala sa ovim njenim, pa su se na kraju slikali na hajpu i to, i onda mi onako. Aneli pobeđuje. Ja baš mislim da će pobediti Anđela ili... Ja isto. Nažalost, za Gaspuz je promašaj svih sezona. Pa ne znam, vidjet ćemo. Dok postoji Brozenga nema zime. Možda i Anđela. Ja sam iz Ovče. Pozdrav za Ovče. Tamo sam trebao da imam osnovnu školu, pošto su mi pretili da će me izbaci iz ove moje. Pratim se. Ali onaj Tarzan prso jako. Jesko misliš da se šta priča Milana Ani? Ne mislim, brate, to što priča o Ani, više ne mislim. Milice Prelepa, nemoj da se pući. Pa glupira se. Ne spredem se nešto. Iste bila to na radočaranjem sezone. To je to. Otišla sam ljudi. Ajde, hvala ti na 5 pobjeda što sam ti doprineo tvom... Pa zato sam i snimala s tobom, aj čao. Da, čao. Ljudi, ljubim vas puno sve, da vam se ne zahvaljujem posebno. Baš sam se nešto spustila. Good night. Good night, bukvalno. Ljubim vas. Hvala vam svima, izgrmili smo neviđenu armiju. Volim vas sve. Odlučila sam da ću da počnem majčicina drugarica. Odlučila sam da ću da počnem da bacam malo one videe na TikTokove. Tako da vidimo se. Muhamed Hašimović, pozivate nas uvođenje? Ne. Neka hvala, brate, ne snijem baš bilo kim. Tako da što sam da vam kažem, počet ću da mi kreiraju drugi video, ja ću samo da kačim. Tako da morat će to da se desi malo, da se aktiviram po ovom TikToku, i za ljude da gledaju. Ništa, ljubim vas, viđamo se, kiss, volim vas sve.